Dečki, ovo je v nas aerodrom na Janez Sandanski. Izkasapljeni so dve kućinja. Ovo je Goca, še ima še pojše od 15 godini, što si spije še kaj pred stokomak. Je izkasapljena se, ali neko idioti. Znači čekame policija da dojde. Kućето ima še nad 10 godini, ništa ne praviš na nikoj. I se spije še vse kaj od tuka. Druga jedna kuća je povredena. Izkasapljena A Goca je izkasapljena cijela sa šipki u šojdaj. Znači čekame policija. So sekira i Sekira od psihopati. Čekame policija. Samo da znate kaj živeme. Kolegite od 192 su izvestani. Ovo se slučilo kaj nas i nikoj ništa ne prej.